Dobro jutro i veliki pozdrav u ime cijele ekipe jutarnjeg programa. Ja sam Srđan Predujević. Ja sam Jovana Janković, nego ne mogu se snađu sa mukom. Sa mikrofonom, dobro, da. Samo polako, bit će. Taj zakon vrlo uskoro stupa na snagu i možete da pročitate bolesti koje izaziva pušenje i verujem da nećete imati ništa protiv ovog zakona. O Telekomu Srbije, EPS-u i akcijama. Dakle, od akcija 300 evra, akcija aerodroma i akcionarskog fonda biće podeljene do kraja ove godine Telekom Srbije i EPS-a tokom 2011. godine. To kažu u ministarstvu ili još tih testova koje je zatražila Venti. Dobro, dobro. Sve smo vam nekako objasnili šta se dešava na farmi, prepričali svojim rečima. Evo sada drugog predloga za hit dana. Glasajte 2772. Drugi predlog za hit dana. Sada govorimo o sportu u četvrtom kolu regionalne košarkaške lige. Partizan sinoć u Pioniru ostvario je drugu pobedu. Crno-beli sa rezultatom 87-72 savladali su do ovog kola neporaženu CD-Vitu. Imaćemo još jedno muzičko izvođenje ovde uživo kod nas, ali pošto nam... Već ga imamo. Ali pošto nam Marko kaže, kakav mu je plan sada? Pa plan je... Prekosutra idem za Australiju na turneju, ovo je moja sličica. Ja vas molim da svi to uradite, svi ćemo to da uradimo. Da, molim vas svi. Biće idealno vreme za čitanje. U Srbiji danas u ovim trenucima na jugozapadu očekuje se nabočenje s kišom i lokalnim pljuskovima koje će se do kraja dana i toku noći proširiti i na ostale krajeve. To je saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Mi se vidimo ponovo i sutra. Hvala što ste bili sa nama ovog jutra i uživajte danas. Prijatno. Sve najbolje.